da bi promenila realnost koju ne želiš da živiš i manifestirala realnost koju želiš da živiš, moraš da prestaneš da osuđuješ trenutnu realnost. Da, čak i ako je to pravedno, čak i ako je to sa tvoje strane skroz ono legitimno i pravedno i neko zaista radi nešto po tvojim merilima loše i nepravedno i zaslužuje da bude okrivljen, osuđen, dokle god ostaješ u toj emociji osude i krivice, to jest osuđivanja, ostaješ u tom stanju. I to stanje ti privlači, putem zakona privlačenja, više misli koje stvaraju tu istu realnost. Jer svaka misao je povezana sa stanjem. Dokle god si ti u stanju osude, u stanju okrivljavanja, realnost, odnosno zakon privlačenja, odnosno život, će ti davati više dokaza tvog stanja, odnosno više razloga da osuđuješ i da okrivljuješ. Tako da, koliko god, da je opravdano, da su opravdane neke tvoje, nazvaću ih neprijatne emocije, jer realno, pored radosti i sreće i zaljubljenosti i ekstaze i euforije i, ne znam, zainteresovanosti i svih tih lepih emocija, osuđivanje i okrivljavanje je niže na emotivnoj skali. Sada, ako ti ne osjećaš često ljubav i sreću i radost, može ti se činiti kao da su ove emocije skroz okej. Okay. Ali, za sve koji osjećaju češće ljubav, sreću i radost, ili koji su to makar jednom osjetili, znaju da je standard više. Nemoj da osuđuješ svoju realnost, već samo shvati nju, znači, samo shvati svoju trenutnu realnost, svoje trenutne okolnosti, kao jednu od mogućnosti. Dokle god si emotivno umešana u tu realnost, makar i pravedno, u smislu ja sad osuđujem ovo, ja ne želim ovo, ovo je baš bez veze, i ok, jesi ti žrtva da ti se nešto loše desi. I opet je tvoja odgovornost, jer neće niko, ne može niko drugi to da uradi umjesto tebe, da nađeš način da pristupiš boljim mislima, da pristupiš boljim emocijama. Emocije prouzrokuju misli. Dokle god osuđuješ to, koliko god je pravično i pravedno, ti si emotivno umešan u tu realnost i ne možeš da se izdvojiš iz nje dovoljno da vidiš da je to samo jedna od opcija. Ok, ne sviđa mi se ova realnost, ne sviđa mi se to, navedi iz, kako se to kaže, izbaci to iz sebe, moja metla, izbaci to iz sebe, ali jednom kada to uradiš, probaj da se izdvojiš iz toga i da vidiš to samo kao jednu od opcija. Ok, ovo je ono što ne želim, želim ovu realnost, da bih dobila ovu realnost, moram svu svoju pažnju ili makar većinu svoje pažnje da usmerim ka tamo. Dokle god osuđujem i okrivljujem ovo, svoju pažnju usmeravam ovamo. A ono gde ide pažnja, to raste. To je prosto zakon privlačenja i tako funkcioniše. Ne mogu da usmeram svoju pažnju ovamo, makar i pravedno i pravično, i da okrivljujem i da osuđujem, i da budem na strani pravde, da budem na strani ispravnoj, ali i dalje obraćam pažnju na tu realnost. Znači, ja bukvalno doprinosim onome što osuđujem i okrivljujem. Jedini način da to promenim jeste da svu ili makar većinu svoje pažnje usmeravam svaki dan. Ja to radim afirmacijama, vizualizacijama, ponekad jako retko pisanjem scenarija. Znači, bilo kojim tehnikama namernog manifestiranja usmeravam svu svoju pažnju ka ovamo, i kako to radim, tako poboljšavam svoje stanje. Meni je najfunkcionalnije kada krenem odmah od jutra to da radim. Poboljšavam svoje stanje, dobijam bolje misli, dobijam pristup boljim mislima i informacijama, jer moje stanje uslovljava pristup informacijama koje imam. Neću, ako sam ja u stanju osuđivanja i okrivljavanja, ja neću imati pristup mislima ljubavi, sreći i radosti. Tako da,
Dobro, ili mogu da promenim misli, ili mogu da promenim stanje, jedno drugo uslovljava, ali što pre svoju pažnju usmerim ka... To su samo opcije. Da li želim ovu realnost ili ovu. Od milion različitih realnosti, meni se čini kao da ovo jedina opcija, kao da ovo jedini način na koji mogu da živim. Ali nije, to je samo jedna od opcija. I jedini razlog što to vidim kao jedini način koji mogu da živim, jeste što sam toliko emotivno umešana u to, kad se izdvojim, obratim pažnju samo na ovu realnost koju želim i nastavim to da radim većinski u toku dana, moja realnost polako na prirodan, logičan meni način, ne odjednom, će da prelazi u to, dok jednog dana se ne probudim i shvatim, a, ok, ja sam sada dominantno ovde, ja sam sada u ovoj realnosti i deluje toliko prirodno i kao da bi se onako desilo da možeš da zaključiš da uopšte to što si ti promenila mišljenje nema veze sa tim, što si promenila način razmišljanja, što si se toliko trudila oko toga zapravo, nema veze sa tim, ali ima, ti si uzrok svoje realnosti, tvoje misli i tvoja baština.